glas prkosa, glas otpora, glas pobjede, sadržan u večnim stihovima naše desanke. Srbija je jedna velika tajna, ne zna dan šta noć kuva, niti noć šta zora rađa. Rađa ljudi pobjedu i zato do pobjede živeo Beograd, živela Srbija! Dragi prijatelji, nisam ja hrabra, nego prosto mi se čini da je došlo vreme da ne možemo da ćutimo i da ne možemo da ignorišemo ono što naši studenti žele. Dakle, ja mislim da mi dugujemo dubok naklon studentima koji se nalaze ovde, u ovoj zgradi. Oni imaju svoj način borbe, ali moramo da znamo da se oni bore za nas, za našu budućnost. Oni zapravo i jesu naša budućnost. Mi smo juče mogli da vidimo dve Srbije. Prvu, to su naši studenti, lepi, mladi, pametni. I drugo, to su bili studenti od 60 godina, kvarcovane starlete koje nisu ni znale zbog čega su tu, a bile su u pratnji SNS aktivista i batinaša i raznih desničara u šuškavim trenerkama iz 90-ih. Dakle, to je bila jučerašnja slika Srbije. Ne treba Aleksandru Vučiću univerzitet. Ako se sećate, i Erdogan je ugasio univerzitete, zato što univerzitet koji je slobodan jeste opasnost za svaku autokratsku vlast. Jeste opasnost za despota. Dakle, to je razlog zašto napadaju univerzitet, zašto žele da ga pogaze. Dobro večer, Beograde. Trenutno teče 30. sat blokade rektorata Beogradskog univerziteta. Samo biste funkcije, ne radite ništa već 22 godine. Znamo vas od ranije iz zone situacije, pendreci, suzavci, štopovi, sankcije. Na nama pamet solite, znamo vas od ranije, kad ste druge nacije, s puškama u rukama, terare iz Srbije. Sad nam oči mažete, šator ste za unije, Evropljani na... Propada i samo se lopovima to dopada, uništili fabrike i firme jake. Hrabri ljudi, evo nas ispred Skupštine grada i predsjedništva. Moram reći jednu stvar. Ja sam absolvent na etnologiji. Malo smo istraživali na terenu i našli smo nove narodne pesme. Konkretno radi se o srpskim naprednim pesmama. Ne može mi niko ništa, najveća sam faca, svaka moja konzuruša, da me oko baca. Da vas čuju! Vesiću, lopove! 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 Lopovi! Lopovi! I mi smo na ulici! I to zlo nas je izveo na ulicu! Pokušaja se izvrci porodica Ninić i Stani, koje su aktivisti iz služne akcije koje glavo utvrdili spreče, ona je konačno, nažalost, izbačena na ulicu.